Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Idemo na farmu. Okej. Okej, idemo narode. Idemo. Idemo. Ti si prvi. Sad moj red. Ćao. Idemo na... Yay! Na farmu, na farmu. Na farmu, na farmu, na farmu, na farmu. Vrata! Zatvori vrata i idemo! Da, idemo! Hajde! Hej, Jasone, Jasone, da li želiš da pronađemo voće i povrće? Da, dobra ideja! Okej, idemo! Naći ću veliko voće i povrće! Wow! Vidi šta sam našao! To je lepa lubenica! Vidi šta sam ja našao! A, vidi! Našao sam veliku! Veliku! Oh, ovo je mala! Oh. Da! Da! Zdravo! Zdravo! Ej! Našao sam kiwi! Gde je voće? Čamac! Wow, našao sam kiwi! Wow, wow, budi pažljiv! Oh, oh ne! Toliko vode! Oh, oh, oh! Ok, skačem u vodu! Ej, misli da vidim limun? Da! Da! Wow! O, imam veliki limun! O, ja sam opet pronašao mali! Jupi! Hej! Da! Da, upravo si, požuri! Da, našao sam! Našao sam! Opet si našao nešto veliko! Da! Ja sam broj jedan! Ti si dva! Izgubio sam! Okej, imamo svo voće, stavi ovde, hajde! Okej, idemo!